zahvalnost. Pevaću Gospodu koji mi tako darežljivo i stalno čini dobro. Psalam 13.6. stih. Bog može da zadovolji želju svakog ljudskog bića i to rado čini, a ipak ljudi prelaze preko toga kao oni nezahvalni gubavci koji su bili očišćeni i isciljeni od svoje tako odvratne bolesti. Tim nesrećnicima Hristos je povratio zdravlje i čitave delove tela koje je guba strašno nakazila potpuno obnovio, ali se samo jedan našao spreman da se vrati i da oda zahvalnost Gospodu. Pouka zabeležena o desetorici gubavaca treba da u svakom srcu probudi najusrdniju želju da dođe do odlučne promene, da se nezahvalnost koja se tako često ispoljava pretvori u srdačno davanje hvale i slave Gospodu. Neka oni koji tvrde za sebe da su narod Boži prestanu da gunđaju i da se žale. Setimo se kome najpre dugujemo zahvalnost za sve blagoslove koje primamo. Naš nebeski Otac nas hrani, odeva i održava u životu i zar ne treba da se navikavamo i mi i naša deca da mu uzvratimo bar iskrenom zahvalnošću? Zar mi nemamo razloga da govorimo o Božjoj dobroti i da uzdižemo njegovu moć? Kad nam neko od naših prijatelja učini neko dobro, mi smatramo svojim premuštvom i čašću da im zato ukažemo svoju zahvalnost. Koliko više razloga imamo da sa najvećom radošću izrazimo svoju zahvalnost onome koji nam daje svaki dobri i savršeni dar. Zato ne propustimo priliku da u svakoj skupštini i na svakom bogosluženju odajemo zahvalnost Gospodu. Učimo se da slavimo Gospoda i u porodičnom krugu. Neka i naši darovi i prilozi svedoče o našoj zahvalnosti za dobra koja primamo svakog dana. Uvek i u svemu treba da ispoljavamo radost u Gospodu i da razglašujemo poruku o njegovoj spasonosnoj milosti. Srca onih koji ispoljavaju Hristove osobine plamte božanskom ljubavlju. Oni su ispunjeni duhom zahvalnosti. Uzdižimo čoveka sa Golgote i u pesmi i u molitvi. Govorimo najusrdnije o ljubavi Božjoj prema čoveku. Zadovoljstvo koje se nalazi u tom radu trajaće kroz beskrajna vremena večnosti.